Kreativne radionice za decu u Narodnoj biblioteci Radislav Nikčević u Jagodini osmišljene su tako da deca na što zanimljiviji način upotpune slobodno vreme koje imaju tokom zimskog i letnjeg raspusta. Tokom ovih radionica deca uz pomoć zaposlenih uče različite likovne tehnike i čitaju priče, a interesovanje mališana je svake godine veliko. Radionice drže Snežana Vulić i Jasna Milošević, bibliotekari na Odeljenju za dečije kulturne programe i podsticanje čitanja. To su najlepši dani za nas u biblioteci tokom zimskog i letnjeg raspusta. Radimo ovakve radionice. Za nas je veliko zadovoljstvo, velika radost. Mnoge stvari mi naučimo od dece. Mi krenemo s nekom idejom, razrađujemo, ali posle to sve menjamo, prilagođavamo deci njihovim potrebama, željama, interesovanjima. A nadam se da je njihovo zadovoljstvo zato što nam se uvek vraćaju. Ovogodišnja zimska dečija radionica održavaće se do 14. februara tri puta nedeljno, utorkom, sredom i četvrtkom, a kroz kreativne radionice u Jagodinskoj biblioteci do sada je prošlo na hiljade mališana.